Faktor za Zaječeva krv. Tema je upravo završena utakmica četvrtine finala Kupa Srbije između fudbalskog kluba Faktor za Zaječeva krv i fudbalskog kluba Vojvodine. Utakmica je završena rezultatom 2-1 u korist gostiju, a nešto više o tome reći vam šef stručnog štaba Nenad Latović i Vladimir Vujić. Izvolite. Ništa, pozdravljam sve prisutne. Čestitam danas i nekih drugih ekipa na prikaznoj igri. Znate kako, ovo je moj kao trenera četvrto polufinale za redu, znači igra smo finala, ovo je četvrto polufinale. I malo se probijaju te ove utakmice, baš zbog toga, da kažem, teško je igrati četiri godine za jedno polufinale. A znali smo da dolazimo u gostu na sjajnom protivniku, koji je sjajno vođen stranom kolege. Tako se znaju, svako drugo i znaju šta hoće, jednostavno imaju brzu tranziciju, imaju sjajne krilne igrače koji su fenomenalno, što ja kažem, da se fudbal igra bez lopte, sa osvajanjem prostora. Oni to jako dobro rade i jednostavno pokazali su da protiv Crvene zvezde, da Spartak stvarno ima jedan jako dobar tim. I jednostavno normalno je da, pošto je samo jedna utakmica, da malo se pribojava to što je ljudski. Ali kao što sam rekao mojim igračima, pred utakmicu rekao sam im da danas moraju da je više od maksimuma da bi pobedili Spartak, jer mi smo osvojili trofej, ali ga oni nisu naplatili zbog korona. Momci, vi ste zaslužili mnogo više od toga što dobijate. Danas pokažete vaše pravo lice i zaista teren i pobedite utakmicu. Jer mora da vam se vratite sve ovo što radite sa Vojvodinom, radite samo mnogo, ja se nadam da se to njima vratiti, jer su ti moji momci to apsolutno zaslužili. Utakmica tvrda, taktički, nadmudrivanje s jedne i druge strane, što ću reći, postigli smo pogodak i šuta Čovića, govorimo u drugom poluvremenu, prvo poluvreme nismo imali ni mi, ni oni neke velike izgledne šanse, u drugom poluvremenu smo dobro otvorili utakmicu, oni su se vratili sa sjajnim šutem Šimure koji je postigao pogodak, i ono što ću da kažem, Bog da se nagradio, ne govorim nešto zbog partnera, zbog nekih naših stvari, iz naše sačionice. Znači, bio je tu uz nas i jednostavno postavili smo i taj drugi pogodak, imaju Čović 100%, Bojić 100% šansu, vidioš jedan jedan sa vašim golom koji je dobro intervenisao i kažem još jedan put, jako mogu biti zadovoljan ući u polufinale 4 puta za redom. Ja sam preponosan, Vojvodina je trenutno treća na tabeli, drugi godine za redom. Idemo polufinale sa Vojvodinom našom i ja kažem ovu pobjedu pokažem našim navijačima jer žao mi što nema publike, ali kako se zove, nema šta više da kažem, znači ne bih odužio, dobar Spartak, znači Spartak želi se najbolje u nastavku prvenstva, mojim igračima nastavio ovako jer osim veze u pobjedu za redu, trećemo tam redu, igramo polufinale kupa, što je stvarno veliki, veliki rezultat i veliki uspjeh za našu Vojvodinu i našim navijačima. Dobar dan i sa moje strane, naravno, pre bilo kakve priče o utakmici, čestitke kolegi Latoviću u Vojvodini na pobedi. Ja iskreno sam jako razočaran rezultatom i na kraju ove utakmice složio bi se sa tim da je prvo poluvreme bilo, ajde kažem, neko opipavanje snaga bez puno šansi na jednoj i na drugoj strani, dosta tvrda utakmica. Dok drugo poluvreme, čim je Vojvodina dala gol sa visok šuta sa 20 metara, automatski utakmica postala bolja, zanimljivija, dinamičnija i puno toga se dešavalo na terenu. Ali kaže, na kraju kad se svede račun, imam utisak da smo zaslužili više i da smo mogli puno više. Ovo je bukvalno preslikana utakmica koju smo igrali s Vojvodinom u prvom delu prvenstvena, gde smo isto bili jako blizu nekoj pobedi 0-0 i dobijemo taj gol i teško je bilo da se vratimo. Mislim da to, ne znam kako da vam objasnim, bih pripisao možda tom nekom neiskustvu jer smo jako mlada ekipa, još smo u razvoju i dok Vojvodina ima iza sebe već osvojen kup dosta dobrih iskusnih igrača koji imaju ovakvih utakmica, i da oni prelome tu utakmicu u njihovu korist. Tako da moramo da budemo mnogo stabilniji u budućnosti i ne smemo ovako olako da gubimo utakmice ako hoćemo da napravimo nešto više. Naravno, kad igrate s Vojvodinom, već je od druga godina za redom, su visoko na tabeli u Superligi, dolaze u završnice kupa, ozbiljna ekipa, ozbiljno rade. Nije lako igrati, ali kažem, nismo ni mi loši, mislim da smo zaslužili više. Naravno, momci su dali sve od sebe i pokušali da dođu do najboljeg rezultata. Ovaj put nismo uspeli. Tu je sledeća godina za
neki novi početak i možda, možda i mi dođemo uskoro do tog trofeja kupa, pošto u prvenstvu nije lako. Tako da čeka nas utakmica sa Proleterom već u ponedeljak i idemo tamo i sad da se nadigramo, da probamo da dođemo do sva tri boda i to bi bilo to s moje strane. Ima li pitanja? Ja bih samo pitala šta se desilo sa Vidovićem i sa Andrićem kad su se sudarili, da li ste dobili izveštaj? Što se tiče mojih igrača, to je bilo... Da li si dobro sada to? Duet igrač, da, on isto malo nekom se mantalo po glavi, se kaže, dobio mi se protivno kapu, četiri kopče. Evo sad je tamo su čovjek dobro. Tam se da je igra Spartaka dobro. Blagi potres mozga, ali bit će okej. Ima li još pitanja? Hvala.